17 godina se bavim baštovanstvom i ja moram da kažem da je baštovanstvo meni u potpunosti oplemenilo život. Ali ono što je mene zaista promenilo, učinilo me efikasnijom, bržom, boljom, korisnijom prirodi, oslobodilo bilo kakvih frustracija, jeste nova metoda u baštovanstvu koju sam pre svega kreirala zbog sebe same. Na taj način uštedela sam vreme i novac. Upravo ta metoda je ona o kojoj vas učim na našem kanalu. Pokušavam da vam prenesem znanje o resursima, o dinamici smene kultura, o zonama u bašti. I u ovoj epizodi želim da se obratim svima vama koji ste jako zauzeti i postavljam vam jedno važno pitanje. Da li je baštovanstvo rezervisano samo za one ljude koji imaju vremena, recimo, ako su u penziji ili su nezaposleni, ili smo svi mi na neki način dužni prirodi da se bavimo baštovanstvom, jer je baštovanstvo jedan od najradikalnijeg čina otpora. Zapravo, ovo o čemu govorim je metoda koja je meni promenila život i mene koja sam jako zauzeta učinila vrhunskom baštovankom. Zato želim da moje iskustvo podelim sa vama. Trenutno se u bašti povlači sneg, biljke se polako podižu, sneg je izolator, sve biljke su sačuvane, nijedna nije oštećena i rastu ispod snijega. Ova bašta je nekada bila zemljana bašta, tako da ja imam iskustvo setve i sadnje u zemljanoj bašti. Pokušavala sam da primenim svih 5 bioloških metoda i sada ću samo da vas podsjetim. Ako želite da kreirate biobaštu, potrebno je da primenjujete 5 bioloških metoda. Kompostiranje, maučiranje, mešovita sadnja, saradništvo sa svetom i organska prihrana. I zaista, ulagala sam ogromnu energiju da parcijalno primenjujem sve biološke metode. Imala sam osjećaj da stalno jurim za vremenom, da stalno pokušavam da stignem kako bih završila sve obaveze u bašti. Ja sam potpuno ubeđena da je svima vama koji ovo gledate taj osjećaj poznat. Jednostavno sam se osjećala kao radnik u vlastitoj bašti. Stalno sam pokušavala da stignem rokove. Kada moram da malčiram baštu, moram pre toga da je na neki način obradim, očistim, pripremim za malčiranje i to je zaista oduzimalo puno vremena. I u jednom trenutku sam shvatila da moram da unesem veliku promenu ako želim da imam svoju baštu, da primenjujem metode, da učim ljude i da budem korisna ovoj planeti. Onda sam shvatila da mojoj bašti nedostajem ja, oslobođena stresa. Nedostaju joj humane vrednosti. I pitala sam se koliko još tih baštovana proživljava isti stres kao ja. Baštovanstvo je oplemenilo moj život, ali je unelo neku energiju žurbe, nekakve frustracije, zato što nisam stizala sve ono što je trebalo da stignem. I tada sam uvela ključnu promenu. Osmislila sam za sebe program baštovanstva koji u sebi ima sve ključne humane vrednosti. Posledica tih promena sam ja, koja konačno uživa u baštovanstvu. Zapravo, znate ona slika baštovana iz nekih hollywoodskih filmova koji uzmu rukavice, korpu, idu u baštu, malo nešto odrade i uglavnom uživaju berući plodove. Tako danas ja uživam u baštovanstvu. Moja bašta nije mala. U pitanju su 102 pervomodela, ogromna proizvodnja hrane, a ja uživam u svakoj minuti. Prvo što sam uradila je da rastorim sve kompostere. Komposteri su mi oduzimali mnogo vremena. Kompostiranje je biološka metoda koja se mora primeniti, ali znate koliko je vremena potrebno da od tačke A ponesete organski otpad u tačku B gde se nalazi komposter. Nakon 9 meseci sa tačke B vraćate na tačku C. Taj put sam skratila. Počela sam da radim direktno kompostiranje. Komposteri mi više nisu bili potrebni, već sam radila kompostiranje na samoj gredici. A šta je onda otvorio taj ciklus, to skraćivanje vremena? Otvorilo je istraživanje o resursima. Onda sam narednih 15 godina samo istraživala resurse. Onda mi se otvorilo nešto
kao Alisa u zemlji čuda kada uđete iza ogledala, kada shvatite da je svet oko nas čudesan, da priroda nudi rješenja za svaku boljku, za svaku biljku i da je sve oko nas resurs. Tada sam počela da učim o svakom resursu koji se nalazi u mojoj okolini. I tada se desilo nešto čudesno. Ja nisam bila samo proizvođač hrane. Ja sam postala neko ko čuva prirodu štedeći novac. Jer time što sam počela da koristim sve resurse u okruženju, čisteći svoju okolinu, ja sam gradila permamodele. Na taj način sam zaista uštedela mnogo novaca, očistila okolinu i shvatila da na taj način najefikasnije čuvam prirodu. Svako imanje ima hrpe ovakvog organskog otpada sa kojima ne zna šta će. Ja sam sve te hrpe, ne samo svoje, nego i tuđe, iskoristila i formirala permamodele. Permamodeli su mesto gde se objedinjuju sve biološke metode. Dakle, s obzirom da sam na početku morala da primenjujem parcijalno malčiranje, kompostiranje, organsku prihranu, sve to naravno vodilo do saradništva sa svetom, ja sam sve to združila na jednom mestu. Permamodeli su mesto gde se primenjuju sve biološke metode objedinjeno. Primenjujete jednako i mešovitu sadnju. Na taj način nisam samo uštedela novac, nisam samo očistila prirodu, postala neko ko je koristan prirodi, ja sam uštedela i svoje vreme. A onda sam uvela još jednu promenu. Uvela sam dinamiku smene kultura na svojim gredicama. Peta biološka metoda vam je mešovita sadnja i zaista je jako važno da vodite računa o plodoredu. Sada sam uvela dinamiku smene na svakoj gredici. Te dinamike su različite, kreću se od 1, 2, 3 pa sve do 9. Što je veća dinamika, veća je efikasnost na jednoj gredici. Na taj način dobila sam nešto neverovatno. Dobila sam veliku proizvodnju sa manje površine. I tada sam shvatila da me uopšte nije potrebna velika bašta da bih imala veliku proizvodnju. Potrebna mi je dinamika smene kultura na samoj gredici. Tada nisam samo uštedela vreme, novac, već sam postala vrlo efikasna. Zapravo sam malo snage trošila, a dobijala veliku i mnogo veću količinu hrane nego ranije. Združila sam sve biološke metode, stavila ih na jednom mestu, to su permamodeli. Permamodeli su nešto što je primjena zakonitosti prirode na jednom mestu. Postoji jako mnogo lazanja sistema i svaka škola ima neku svoju recepturu. Permamodeli su samo neka, moja receptura. Ali ono što mi je i dalje nedostajalo jeste neka granica koja će da promeni perfekcionizam u meni. Ne znam da li ste svesni onog kritičara koji imate u sebi. To je stalno neki dežurni kritičar koji vam govori to nisi uradila, to si uradila, moraš da uradiš nešto naredno. Zapravo, baštovanstvo vas svodi na sadašnji trenutak i stalno vas uči kako da vežbate svoj fokus na sadašnji trenutak, ali ne uvek, ne u svakoj meri. Recimo, ja mogu svoju baštu da posejem po čitavoj površini, a mogu da je sejem u zonama. Tada su došle zone na dnevni red. Kada sam osmislila zone u bašti, ja sam bukvalno postavila granice sebi. Zato svi vi koji danas učite u zonama bi trebalo da znate da zapravo učite o tome kako je jedna žena postavila granice sebi, granice onog kritičara. Bukvalno sam kritičara u sebi stavila iza te granice i rekla sam sada je dosta. Sada ću malo ja da radim onako kako želim. Tek kada sam postavila zone, ja sam postala potpuno srećna. Ja sam uvek bila praktično ostvarena jer zone su granice mog kretanja u bašti. I odjednom se nekako otvorila osoba koja je vrlo korisna prirodi. Od one baštovanke na početku koja je stalno žurila da završi svoje obaveze i koja je bila nekako radik u svojoj bašti, ja sam postala korisna prirodi. I to me je na neki način naterao da dobro razmislim o tome
koliko je vama potrebna ovakva pomoć. Ja sam sebi pomogla. Koliko je vama potrebno da promenite metodu u svom baštovanstvu kako biste postali efikasniji. Jer tu se postavlja pitanje da li je prirodi potreban frustriran ili oslobođen čovek. Ako želimo da vratimo ljude prirodi, moramo vratiti jednog čoveka ljubavlju prirodi. Zapravo, moramo da mu olakšamo sistem, da mu olakšamo baštovanstvo i da ga na neki način privolimo da se vrati njemu. Jer ni jedan čovek se neće baviti baštovanstvom ukoliko mu je baštovanstvo velika muka i samo nekakav rad. Da bih pomogla vama kao što sam pomogla sebi, ja sam počela da se bavim ovom edukacijom. I tada sam svo svoje vreme posvetila oplemenjujući ljude, učeći ih kako korak po korak da se vrate prirodi. Metoda koja je meni promenila život, koju sam kreirala pre svega zbog sebe, pa sam je onda podelila i vama, zove se motivaciono biobaštovanstvo. Ovo baštovanstvo u centar stavlja samog čoveka i humane vrednosti. Zapravo sve je organizovano tako da čoveku bude lakše. Manifestuje se na 3 nivoa. Praktična ostvarenost, fokus na sadašnji trenutak i umetnost voljenja. Praktična ostvarenost se primenjuje kroz zone i turnuse. Umetnost voljenja je nešto čemu vas uče same biljke i u svaki projekat motivacione biobašte ubacujem biljke koje su učiteljice umetnosti voljenja. A fokus na sadašnji trenutak je ugrađen u čitav program na platformi Trag biljke. Možete da osetite kako se menjate. Možete da osetite kako se vaša percepcija i resursa i prirode menja. To je ključ ovog programa. Vratiti ljubavlju čoveka